Da vidimo kako je startao Velimir Stjepanović, ako bih mnogo bolje nego u polufinalu. U stazi broj 4, najbolje je krenuo Luka Doton, pliva jak tempo. Naš Stjepanović je na 5. i 6. poziciji u ovom trenutku, gde je dobro u stazi broj 8, Grečin. Iz ovog ugla ne vidimo mnogo, dobro pliva Velja, evo ga na 4. mestu. Da li će možda biti i 3. na okretu? Straviju ipak 3. Doton, Grečin, Straviju. Bori se hrabro Velimir Stjepanović, sjajno pliva Luka Doton. Luka Doton pliva odlično. Da vidimo gde je naš Velja. Može li još malo da pojača? U stazi broj 5. Sada napada Clément Mignon. Ide napred Doton. Velimir Stjepanović sada pojačava. Da vidimo može li Velja da nešto učini na kraju. Doton će pobediti. Veršuren Mignon. A čini mi se 5. ili 6. Velimir Stjepanović. Ovde je bilo vrlo blizu sve. Luka Doton, prvi, 48-25, sasvim sigurno drugi, opet taj Sebastian Verschuren, a treći, Clément Mignon, Velimir Stjepanović, 5. ili 6. pojače u završnici, ali vidi se da još nema dovoljno iskustva za ovu disciplinu. Pogledajte koliko je to izjednačeno. Evo, vrlo brzo, 6. 48-72.